Prodajem sladoled! Prodajem sladoled! Prodajem sladoled! Prodajem sladoled! A, sladoled! Prodajem sladoled! A ne vidim! Prodajem sladoled! Ko? Prodajem sladoled! Prodajem sladoled! Hej, da li mogu jedan sladoled? Da, naravno, koje boje? Plavi! Oh, yeah! Okej! Da-da! $1, molim! Hvala! Izvoli! Hvala! Hvala! Nema na čemu! A, imam svoj sladoled! Oh, yeah! Krokodil! Hej, moj sladoled je pao na zemlju zato što sam bežao od velikog krokodila i onda sam izgubio sladoled i... Opusti se! Ne mogu da se opustim jer sam ispustio sladoled i sada nemam sladoled više! Okej! Okej, stani! Stani, molim te, stani! Smirio sam se. Da li mogu, molim te, da dobijem još jedan sladoled? Okej, koji hoćeš? Želim ovaj što ima puno boja. Hajde, jedan. I poslednji. Hajde. I yes. Wow, hvala ti. O ne, moram nabaviti novi! O ne! Hej, treba mi novi sladoled! Opet mi je ispao! Svaki put kad mi daš sladoled, on mene ispadne na zemlju! Ej, smiri se! Da se smirim, ali ja nemam više svoje sladoled, zato što mi je ispao... Stani, čekaj! Bit ćeš mokar! Okej, smirio sam se. Molim se, da li mogu da dobijem novi sladoled? Ja želim ovaj! Hajde da napravimo sladoled! Okej, sedeću tamo! Okej... Ćao! Kako ste? Zdravo! Ja sam treći stigao! Hajde, jedan... I poslednji... Tako je, dosta! Idem da mu odnesem... Sladoled! Gde je moj sladoled? Izvoli! Wow, hvala ti! Napokon, sada ću i ja da jedem sladoled. Ukusno! Društvo, treba i moja pomoć! Idemo! Hajde, požurite! Hej, drugari! Sada će da se igramo ovde. Wow, ovo je tako visoko i opasno. Ovo je strašno! Jako je strašno! Moram da zovem vatrogasce. Dobro, došli u vatrogasnu stanicu. Imam telefonski poziv. U pomoć! Treba mi pomoć! Potrebno ti pomoć? Dolazimo odmah! Društvo, treba i moja pomoć! Idemo! Požurite! Moramo spasiti neke ljude!
Opasnost, moramo požuriti. Hajde da obezbedimo mesto. U redu, idemo. Okej, požuri. Upomoć, ovde. U redu, evo dolazim. Evo. Okej, evo me, hajde, siđi. Da, hajde, možeš ti to, hajde. Hajde! Bravo! To! Hvala vam mnogo! Nema na čemu i ostani siguran! Ćao! Vatrogasci su sjajni! Ćao! Moj posao je gotov ovde! Čuvajte se, društvo! Alalala! Šetam sa svojom macom! Aha, vratio sam se u vatrogasnu stanicu. Vatrogašče, treba mi pomoć. Telefonski poziv. Zdravo. Moja maca je na drvetu, potrebna mi je pomoć. Mačka na drvetu. Dolazimo odmah. Društvo, treba mi moja pomoć. Idemo. Požurite, hajde. Na spasavanje. Pasuje! Ovde si da pomognem tvoje mački. U redu, obezbedimo mesto. Okej, to je to. Ovde sam sa merdevinama, hajde da spasimo tvoju mačku. Okej. Hvala vam, vatrogašče, što ste došli. Okej, spasi macu, vatrogašče. U redu, ja ću je spasiti. Evo je tvoja maca. Jej, hvala što ste spasili moju macu. A naravno, nema na čemu. Mnogo vam hvala. Nema na čemu. Ćao. Ćao. Okej, moj posao je završen ovde. Ćao, vatrogašče. Nema opasnosti. Sve je u redu. La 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 la. Wow! Mogu li ja da budem vatrogasac? Ha ha ha, naravno ne. O, molim te, želim da budem vatrogasac. Ne. O, molim te. Apsolutno. O ne, vatra. Hajde, možda mi pomogneš. Hajde, tamo je vatra. Moraš ovo da obučeš, okej? Potrebna mi je tvoja pomoć. Okej, spreman sam. Sada sam pravi vatrogasac. Obrati pažnju na mene. I da li je tvoj posao dobar? U redu? U redu. Hajde. Ugasit ćemo vatru! O ne, ta vatru!
vatra je prevelika! Hajde, idemo ka vatri! Hajde, hajde! Hajde! Vatra! Stavi to dole, hajde! Okej! Ugasi je! Hajde! Hajde! Brzo! Brzo ugasi je! Hajde, hajde, idemo! Wow! Okej! Uspeli smo, vatra je ugašena! Odradi si dobar posao, čoveče! Da! Idemo! Hajmo kući! Okej, idemo! Hej, dobro si obavio svoj posao! Hvala! Postoji još opasnosti! Hajde, idemo! Treba im pomoć! Opasnost! Moramo da požurimo! Hajde! Ima toliko opasnosti! Hajde, hajde, spasi mačku! Hajde, hajde, hajde! Ej, pomozi mi, pomozi mi! Evo, pomaže! Idemo, idemo do mačaka, hajde! Idemo! Spasi crvenu mačku, a ja ću narandžastu mačku! Želim narandžastu mačku! Okej, u redu, polako, ostani ovde, stani! Okej, ja sam spasio crvenu mačku! Oba smo spasili mačke! I ja sam spasio macu! Dobar posao! Sada sam pravi vatrogasac! Da, ti si dobar! To!